Milica Veselinović i Mensurajder Pašić tokom celog dana su ulazili u sukobe, ali je tokom emisije nominacije nastao pravi karambol. Nakon njegovog izlaganja, njih dvoje su se odvojili u spavaću sobu i započeli brutalnu raspravu. Nemoj više da si mi prišao, zašto se smeješ, ponavljala je Milica i počela da mu lupa šamare, dok se on smejao sve vreme. Sa mnom si ti u vezi, ni Milan, ni Janko, ni Žarko, ja hoću da sredim svoju polovinu kreveta, vikala je Milica. Ajde Milice, smiri se malo, kazniće nas, govorio je Mensur. Gadiš mi se, skloni se od mene, vikala je Milica na sav glas. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.